Pozdrav drugari, evo nešto novo što sam uradio sada, pogledajte pa ću vam reći o čemu se radi. Ovo su vam noževi za takozvano tarupenje tale. To je kako se zove, odomaćen ili ti trivialan izraz. Znači sečenje tale. Idu na kako se zove, na mašinu, na berač kukuruza. A imate i posebno kad se za traktor zakače. Donao mi je čovek da ih izoštrim, da ih sredim komplet, jer su bili tupi. A proizvođač je Termometal iz Ade. Od takvog materijala ja pravim noževe, to da znate. Evo ga, isto original, mislim i ovo su originali, a ovo je uzorak. Termometal iz Ade što ih radi, imaju uglove, pogledajte kakve uglove imaju, baš zbog toga da bi tarupirali talu, odnosno sekli. I ovaj ugao ovde omogućava da je ne seče previše, znači da je ne odseče. Pazite šta ću da vam kažem. Ne da je, on će da je odseče, ali ne da je odnese, nego taj ugao koji imate ovde, kao krivudava linija, služi da je on, kad je odseče, da je sam melje, znači ima blaži udarac. Da je ovde ugao prav, ili da je pod kosinom, on bi odsekao talu. A ovako on je maltene udari, odseče je i ona ostane tu i onda je zbog tog ugla, zahvaljujući, sam melje. I sa sitni. Inače da je tu, ponavljam, da je tu prav ugao, samo bi odsekao i bacio bi dole. Vidite koliko jedan ugao ima uticaja na sečenje ili na cepanje. Znači taj jedan ugao ne dozvoljava da se tala bude samo odsečena i da stoji i da padne iza, nego da omogućava da je samelje. Znači dovoljno usporava sečenje s druge strane i ne dozvoljava da tala bude da padne, nego da bude sam leven. Ovo se radi naravno na glodalici, ovo je čelik SIC čelik. Evo, pogledajte kako su urađeni, sve komplet i sa jedne i sa druge strane, satin finish. Eto, toliko. Prijatno i svako dobro.